Dobar dan, dragi moji ljudi. Danas ste mi draži više nego obično, a razlog je zato što se konačno nalazimo u čudesnu Bargu. Znači, javljamo se iz Grčkoj, iz Grčke se javljamo, jeste. Napišite u komentarke koje je pravilno, pošto ja ne znam, to smo već zaključili da sam nepismena. I u ovom videu vas vodim u obilazak Barge, znači vidjet ćemo plaže, vidjet ćemo grad, vidjet ćemo neke znamenitosti u okolini, znači neće ostanete ravnodušni 100% i ima da vam pokažem najviše što mogu za ovih 6-7 dana koliko sam ovde, a za sam početak vas vodim na plažu koja se nalazi direktno ispod nas. Samo će presjećajmo, nismo slinke na dole. Šalim se, moramo obiđemo. U pitanju je Valtos plaža i da vidimo šta tu ima lepo, da se vidi kakva je voda, da li je ladno, znači trenutno je septembar. Pa da vidimo da li se može letovati i u septembru, može. Grad je prepun, nisam se nadala i ajmo polako da se upoznajemo sa nevestom Epira. More, umorimo se, dalekačko. Šalim se, nije dalekačko, samo obilazimo pešaka da vidite kako izgleda put do Valtos plažu. Lepo sam rekao Ivana da ga skotrljamo, on Deniz masline dole pravo, on neće da napravi putinku, tako da šta je tu je. Obišli smo, ali sve u svemu vidjeli ste put na ko zanimljivo je, a možete doći i do Valtos plažu kolima, to ću vam pokažem nekom drugom prilikom. Iza mene se nalazi plaža i prelepo Jonsko more, boja vode za sad obećava, ja se nadam da nije dole previše gužva. S desne strane je tvrđava sa kojom ću vas upoznati kasnije u toku videa, a mislim da je stvarno redno da idemo da se malo zatopimo, prokisnemo, raskisnemo i da ja pročistim ovi moji sinusi, sve sam ga zakasala, pa ajde da vidimo da li će Jonsko more da mi izleči. Nema za mene lek. Ajde te davaj malo, ajde. Ne, ajde. No, neću. Pa zbog sinusi? Neću im nigde. Inače, ja ne volim da gnjurim, dobijam paniku pod vodu. Nemam strah od vodu iznad vodu kad sam, ali čim se nađem ispod, to je glava, čim mi se nađe, odmah se uspaničim. Da, nema veze koliko je plitko, čim je... Ne, uspaničim se i ne gutam se s vodu. I u lavor bi se udavila, ajde. Udavila bi se u lavor, ajde. Iz ovog pravca možete doći do same plaže kolima, parking ima tamo, ne znam da li se plaća, ali žaljke ima celom dužinom Valtos plaže. Iz ovog pravca nema kafići, samo naplaćuju ležaljke, znači kupite si vodu i dođete, ne znam koliko je cena ležaljke za sad, obavestit ću vas,
a mi nastavljamo tamo do neki kafić kde možda dobijemo i piće i ležaljku i ženske i sve. Idemo. Ženske? Nema stavio ženske, samo za mene. Ajde. I konačno smo se smestili na ležaljke i slede cene, znam da vas mnogo zanima. Dve ležaljke su 15 evra i plaćaju se bez obzira da li naručite piće ili ne, znači možete samo dođete i da uzmete ležaljke, nije obavezno da naručite piće, a ako uzmete i piće ko mi, na primjer ovaj Fredo ladni cappuccino jeste 4 evra, tako da mogu zaključiti da je parija generalno malo skuplja, znači nije skupa ko Mykonos, Santorini i ta neka mesta, ali generalno onako, cene su ovde malo jače, to vidim ovde i po plažu i mogu da zaključim da se svuda plaćaju ležaljke, ne vezano da li naručite piće, znači ne mogu potpišem, ali koliko mi se čini jeste da je takva politika Pargije. Može im se, šta vam kažem, inače more je baš lepo, onako toplo je, jako je septembar, pesak je po Ivanovu meru, po moju baš i ne, mnogo mi je malo krupan, ja više volim kada je sitniji, ali za sad sam zadovoljna. Voda je slana, ako niste znali. Mislim da sam Pamela Anderson i da čuvam plažu. Inače, Valtos plaža je dugačka 3 km i kao što možda vidite, ima dovoljno mesta za sve i da stavite peškirče i za ležaljke i da se igrate. I za sad mi se ova plaža sviđa. Nije ni čudo što je omiljena među više dođu u parku. Sve u svemu sam zadovoljna. I sve je lepo, nije mnogo toplo, što mi vrlo veoma odgovara. Ja uopšte ne volim ovo kad dođete u sred leto, pa se cvrlite, pa se preznojavate. Ovo je savršeno vreme i savršena temperatura da dođete na odmor u neko morsko mesto. Amore comore, nemirno i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje. Mogu da pevam i da se kupiram zato što mnogo malo ima Srbi ili ih uopšte nema, to jest bar ih ne čujem. I uglavnom su Grci. Ega brat Srbin, jao! Sve razumijem, ja. A nisi Srbin? Nisam Srbin, Makedonac. Sve razumijem što pričaš. Brat Makedonac! Ali super si, super. Brat Makedonac, razumijemo se. Ali super si. Hvala ti puno. Peva i dalje. Ete, obruka se pred Makedonca, nema veze. Znači, najveći broj su Grci, ima Englezi, ima Britanci, veliki Makedonac, ko što možda vidite. I eto, zbunio me čovjek malo.
dosta me sramota, šalim se. Htela sam da kažem da je bi to bilo to što se tiče ove plaže za sad, da možete se kjerate, opet će dođemo, ili pa, dođemo pa, da vidite plažu i iz vazduh, i još malo neki kadrovi ću vam pokažem. Sve u svemu, čini mi se da je koncentracija soli ovdje u vodu malo veća, onako baš sam se lepo osolila. Ono što mogu kažem jeste da ovdje možda uživate i u vodnim sportovima, vidim kajaci, ima ono i da vas brod vuče, a vi letite, ne znam ko se to zove, ima pedolino i sigurno ima još nešto što nisam videla, ali ja nisam nešto zainteresovan za takve akcije, tako da meni malo treba. Malo so, malo plaža, malo neko pićance i to je to. Idemo da odmorimo malo, da utepamo neki giros, pa vas vodim da vidite grad Pargu i da vam nešto više kažem, jer svi znamo da ja najlepše objašnjavam destinacije i da vi obožavate me slušati. Kalispera, kalimera, jasa! Samo to je znam na grčki, Ivan ni toliko ne zna, tako da bolje sam od njega u svakom slučaju. Znam, ali neću da se ističem. Da se isticaš, misliš? Da se isticam. Iza mene vidite Pargu, to je gradić. S leve strane je ulaz u Venecijansku tvrđavu, a mi smo došli s desne strane. Sad ću vam pokažem tvrđavu. Malo ćemo uživamo u pogledu, malo u bogatu istoriju ove tvrđave, a najviše ćete da uživate u onome što vam ja pričam. Znate da volite, i ja znam da volite, i mi svi volimo, to je zaključak, pa da vidimo kako to tvrđava izgleda iznutra i kakav je pogled sa Venecijanske ili ti Mlečanske tvrđave. Vaša omiljena istoričarka Dr. Jovana Jović će da krene sa nekim podacima o Parzi. Parguzi. O Parguzi. O Pargi. A ja znam da ćete vi uživati u tome. Ako nešto pogrešim, slobodno me ispravite u komentar. Trenutno se nalazimo u tvrđavi i ono što mogu kažem generalno za ovaj grad jeste da reč koja savršeno opisuje gradić jeste instagramičan. Grad je onako stvarno skockan, lepo izgleda na fotke, lepo izgleda dok šetate i stvarno je savršen za turizam, tako da se nisu mnogo pogrešili što se ovdje bave sa takvu delatnost, a realno mislim, tu i more, tu i grad s koje će se bave, neće sigurno sade šljive, mislim, sasvim logično. Nego da krenemo od tvrđavu, iako bi trebalo da krenemo sa nekim podacima od grad, ali nećemo tako, nego ćemo ovako. Prema nekim podacima, ova tvrđava je sagrađena 1320. godine i to od strane Mlečana i kažu da je bila praktično neosvojiva, ali ne i neosvojiva skroz, zato što je Ali Paša ipak na kraju osvojio. U tvrđavi kažu bilo je 400 kuća, što je poprilično neverovatno, i imala je 8 kula ili ti bedema i zbog toga je bila tako teško za osvojiti ovu tvrđavu. Inače, pogled koji se pruža odavde je neverovatan, možda čak i najbolji u Parzi. Pogled na grad je kao na dlanu, tako puta je preslatko ostrvce sa kojim ću bliže da vas upoznam ovih dana i nešto ću vam više reći o tom ostrvcu. Sve u svemu, otvoreno more, grad, turisti iz raznih zemalja, ima i Makedonci, kao što sam već rekla, ali sam zaboravila Nemci. Nemci ih ima mnogo,
И све су углавном старији људи. То сам приметила да нема много млади да летују овде. Ми смо обладинци. Што волим кад сам најмлађа туристкиња. Обожавам, а ти? И ја сам најмлађа туристкиња. Иван је. Доста сам испечала Сređаву за сада. Aj malo uživajte u pogledu, kao i mi, inače ovdje je pretoplo, iako je septembar i nadate se neće bude toliko toplo, ne. Ja ne znam kako je leti ovdje, ovdje imam milijon stepeni leti, sigurno. Leti je ladno. Jeste, leti je ladno. Obišli smo Sređavu s druge strane i sa ove strane, bar dokle možda se ide, se pruža pogled na Valtos plažu na koju smo danas bili i opet ćemo da idemo, da se sekirate, ostala sam vam dužna da vidite plažu iz vazduha i još malo da gledate ovo moje zmijsko telo snimano dronom. I htela sam da kažem da Sređava deli Valtos plažu od samog grada, znači sa one strane imate pogled na grad, sa ove strane pogled na Valtos plažu, lepši je pogled od tamo definitivno, da li treba da prošetate i do ovde, treba, može u bilo koju obuću, ja sam papučke, malo sam se zeznuo, ali dobro. Mnogo mi je... A preporučuješ li da može u papučke? Pa može, mnogo mi je toplo bilo na noge, znači u patike stvarno nisam mogla da idem, ali može u papučke i može s malo decu, tako da generalno je ok. Sređava jeste ruinirana i nije obnovljena, verovatno nikad. I ja stvarno ne znam kako vlasti dozvoljavaju sebi da ovako nešto ne bude malo lepše, malo sređenije, noću svetli, ali vrlo slabo, što je katastrofa što se mene tiče. I generalno treba malo više da se obrati pažnja na ovo, zato što je stvarno neprocenjivo blago, ali izgleda da Grci to još ne kapiraju. Ja se ovo malo da odmorim ovdje. Od daleko ova Sređava uopšte ne izgleda ni veliko, ni nešto zahtevno, međutim kad pođete da istražujete, ima neke prečice, neke putinke, mogu da kažem da je Sređava stvarno ogromna i sad mi je jasno gdje su stale te 400 kuće. Međutim, Grci su stavili, vodite si red, ulazite na sopstvenu odgovornost, karte ne naplaćuju, umjesto srede, naplate karte i razvale se.
ulaz je besplatan, ali ne znam, ne sviđa mi se cijela situacija. Znate da ja volim Tvrđave i da uživam u ovakvim mestima, pogotovo koja su prepuna istorije. Ova Tvrđava ima istoriju, ima i pogled, ima sve što jedna Tvrđava treba da ima, osim da bude sređena i uređena. Nadamo se da će vidjeti neka lepša vremena. Inače, meni se baš posviđala, naravno, a naravno kad sam videla da to uopšte nije toliko malo koliko izgleda. Predivno u svakom slučaju i odavde možete uživati u čarobnom zalasku koji bi trebalo se dešava iza mene. Međutim, danas je malo oblačno, pa ćemo taj zalazak da ostavimo za neki drugi dan kada obujem patike. Da istrčim na gore. Šprinterice. Brzo prođe vreme na ulici Tvrđavu. Znači, neverovatno, toliko je brzo prošlo da smo oglatneli. Ako možda verujete da smo gladni i zato je gyros time. Još malo će mora da sačekate pre nego što vam pokažem grad i upoznam vas sa njegovom istorijom na moj način. A pre toga idemo da jedemo gyros. Znači, kad smo stigli, odmah smo jeli gyros u To Pontiacos. Našao sam neke recenzije da je tu kao najbolji gyros. Nije. Znači, nije loš, daleko od toga, ali mnogo mali, košta 4,5 evra. Već smo rekli da je sve skuplje, pa ajde, cena nek bude ok, 4,5 evra. Ali onako, da jeste ukusan, jeste, da je nešto najukusniji, za ukus je dobar, evo recenzija. Ukus odličan, tortilja malo suva da. I za na zub mnogo je mali. Baš je mali, bukvalno, tako da... Bukvalno, mislim 4 da bi bilo dovoljno da se čovjek najede. Meni 3. To Pontiacos nije najbolji gyros u Parziji. Sad ću idemo prvo na neko drugo mesto pa ću vam kažem da li je bolji, da li je gori. Ali sam za prvi utisak sa gyrosi ovdje totalno razočaran. Ispucali smo se da otresemo po jedan gyros. Došli smo u Mjam Mjam i... Ova gyrosijada, to jest gyros mesto, je najgore ocenjeno na Google ovdje u Pargu, ali da vidimo, ona je bio kao najbolji, nisam nešto zadovoljna, a ova je najgori, pa da vidimo. I plus, što je veliki plus ovdje, i plus, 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 jeste da imaju mitos, ovamo nisu imali mitos, što je veliko razočarenje bilo za mene. Sipi, sipi. Thank you. Jasa. Nothing. Jasa, jasa. Mislim da konobar misli da ću ga bijem. Došao sam gladna i nervozna. Prvi utisak, ovaj gyros je veći. Znači, Mjam Mjam veći gyros negoli u To Pontiaco. A vidjet ćemo kakvog je ukusa. Čini mi se da je tortilja malo bolja. Jackie tamo neki laje. Svuda džukele bi ima kude odemo, znači ovo je strašno. Naši seoski kućići, gospoda za ovije što ih vode po more. To ću samo da kažem. Čekaj, prvam pomfrit. Nije mi se čep pomfrit sviđao ovaj To Pontiaco. Malo bolji. Ima bolji. Ukus na krompir. Bolji. Bolji, bolji. Ajde živjeli prvo. Prijetivno sam da mi se cuk poveća kad dođem u Grčku. Ja generalno imam mali cuk kad je piće u pitanju, a kad dođem u Grčku, boga oca ovako popijem.
da čujete utisci od gyros. Jeste veći, ima više mesko, nekako bogatije. Tortilja je bolja, ali je u najtop Pontiaco možda za nijansu ukusniji, nekako bio je sočniji malo. Ukusniji, bolje, na ukus je bolji, Ali sve u svemu, obrni okreni, nisam zadovoljna i zadovoljna sam. Nije loš. Što? Nije loš, daleko od loš, da li je najbolji koji sam jela, nije, najbolji je u neukalikratiju za sad. Zamisli, molim te, najbolji je gyros u Grčku gdje se dešu neukalikratiju. Što smo mi jeli? Što smo mi jeli, tako da, možete vas uvedem neki put da vidite, to je, ali je za sad, gledajte ovija, iz Pargu. Potriga za najbolji gyros u Pargu se nastavlja. Gde ste mačići moji, ali ne ovi grčki, zato što me ništa ne razumiju, nego ovi mačići što me razumiju. Ja juče vikam jednu mačku, mac, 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 ona me kolira, ja govorim da Ivana, Ivane, ovaj mačka ništa neće da mi se javi, iskolira me. Tek Ivana mi posle priča, gospodjo, u Grčku smo, ne razumiju, ne, mac, mac, mac. I malo pre sam tražila na internet, kako da kažemo ovdje na mačku u Grčku, ali nismo našli. Tako da, ako neko zna, nek napiše kako se zovu mačke u Grčku, ali neko se zovu prevod nego kako im se govori. Kako se dozivaju. Dozivaju, znači kod nas je mac macka koja je ovdje vrelo, me zanima. Da se vratim na temu koju svi želite da macos, čujete. Macos, macos. Macos, macos. Vidjeli ste stepeničke kojima ćemo sići do grada i do šetališta, iza mene tvrđava koju ste već imali prilike da upoznate. I ono što je zanimljivo jeste da od tvrđave do grada vode 64 magareća stepenika. Što su magareći? Pa ostalo još iz nove vreme kad su iz grad u tvrđavu nosili hranu sa magareći. Jadni magareći, stepenice, doduše nisu nešto mnogo zahtevne kad idete na dole. Ali kad idete na gore, to je već onako druga priča. Pa ajmo se spuštimo niz stepenice. Će brojiš li ti? Da li ima 64? Hoću. Ajde, Ivan će broj, da li ima 64 stepenika? Stigli smo do crkve Svetog Nikole koja se nalazi iza mene. Inače, znam da niste znali, a sad će se znate. Sveti Nikola je zaštitnik grada Parge i ovde u gradu, to sam bar pročitala, malo mi nevjerovatno, ali ajde da kažemo, ima 26 crkve. E sad, dve ili tri su onako javne i otkrivene. Kad kažem javne, mislim da su vidljive, a ostale su po neke kuće sakrivene i to je ostalo još dok su
Turci bili ovde, pa nisu smeli da ljudi imaju crkve svoje, nego su morali da se kriju po kuće i to je ostalo još iz to vreme. Inače, baš sam se juče pitala da li ima škola ovde u Kvargu, ima. Škola je odma pored crkvu, a iza crkvu je i tržnica ili ti pijac. O Fargo, Fargo, are you beautiful? To jest, you are beautiful to me. Can't you see? Mogu li ja da sidem? Zrešila sam, neću. Neću. Htela sam da kažem da je nam trebalo 8 sati da dođemo do ovu prelepu Fargo. Od nas ima oko 700 km i ono što je mnogo bitno jeste da apsolutno nije imala gužvu na granicu, što mi se mnogo sviđalo. Nije, ja sam mislila, ni na granicu, ni na put. Ni na putevi živa duša. Ja sam mislila kad dođemo ovde, gotovo, sezona je završena, girosi ne rade, more ga nema, zatvorili ga ko bazen. Međutim, Farga definitivno i dalje radi i prepuna je s turisti. Ja ne sam da zamislim kako li ovde u sred sezonu. To što je gradić mali, malo pre smo navatali kako čiste kanalizacije, mislim s razlogom je treba da čiste. Ja mislim da kanalizacija kad je sezona ne može da razvije to, jer sad je stvarno baš prepuno. I naš sam podatak na internetu da ovde tokom cele godine živi 2500 ljudi, mada ja mislim da to nije istini podatak, mislim da živi manje i kad bukvalno odu turisti da ovaj grad onako ostane sa 500 stanovnika, ne čini mi se kao da ima mnogo ljudi. Ne znam, možda grešim, ako znate slovo mi kažite. I htela sam da kažem da je mnogo fino ako dođete ovde s autobus ili s kola, nebitno, da iznajmite skuter, zato što je mnogo nezgodno. Znači, mnogo, tako da ako imate manja kola, mnogo će bolje prođete nego mi. Pešaka je s brda, s dola, čini se da je mala, nije mala, neko bi rekao mala pak, da je mala bre. Znači, nismo još ništa videli, ni prepešačili, ni snimili. Otpaoše mi noge, žuljevi. Tako da, skuter definitivno i pazite se od ovih ludi Grci. Ne znam da su samo ludi ili ne znam da vode skuteri, ali vodite red. Jer oni uopšte ne gledaju kude voze.
Opa, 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 na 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 na. Ima neki iz Srbije da nije prepevao tu pesmu? Definitivno ne. A sada da krenemo malo sa istoriju. Slušajte me, mora me slušate, gle što vam lepe stvari prikazujem. Za Pargu kažu da je postojala još iz kamenog doba, mada prvi pisani podaci o njenom postojanju se javljaju 1320. godine, u isto vreme kad i podaci otvrđavi. Kroz Pargu su prošli i Kurta i Murta. Nema koji nije ovde bio, koji gu nije osvajao, koji gu nije prodavao, davao. Znači, da krenemo. Kažu da nekad ovde je bila Vizantija, znači Vizantijci. Isto ovo je Neolita, znači Neolitanci. A sada se uzbiljimo. Mlečani, Turci, Rusi, Britanci, Francuzi i na kraj opet Turci. Ono što je meni mnogo zanimljivo jeste da je Napoleon poklonio Velikoj Britaniji Pargu kad je izgubio ovu bitku kod Waterloo, pogodila sam ga. Međutim, Velika Britanija ga nije tela. Zamislite, molim vas. A sad dolaze Britanci, čula sam gi. I onda su Britanci prodali Pargu na Ali Pašu. Ali Paša je pre toga pokušao da ga osvoji bezuspešno, ali ga je na kraj kupio od Britanci i Parga je konačno postala slobodan grad u sastavu Grčke, da i treba da bude, 1913. godine, znači ratosiljala se od Turci, živela sloboda i od tad Parga je Parga i nalazi se u Grčku, a ima i Srbi ga osvajaju svakodnevno. Naravno, ja sam najpoznatija Srpkinja koja je osvojila Pargu. Mislim, realno, gospođetina, dama, gospođa, gospođica. I to je to. Kakav čas istorije. I priznam si ti uživao. Čekam priznanje. U redu, nema veze. Vi ste uživali, napišite mi u komentar koliko ste uživali. To me mnogo zanima. Na kraju ovaj Kejli je šetalište ili nemam pojma ni ja šta je, nalazi se gradska plaža koja je poprilično mala, 11.05 je, a već je prepuna i pokazat ću vam je malo kasnije u videu, nisam baš sigurna da ću da se kupam ovde, ali svakako ćete videti šta ona to ima da ponudi. Meni nešto na prvi pogled nije, ne samo što je gužva, nego nekako i dno mi je prošarano i s kamenje i sa svašta nešto. Ima previše ležaljke za moj ukus, tako da vi ćete da vidite, a i ja ću da bacim pogled. Da li ću da se kupam, ne verujem, mada nikad ne reci nikad. Thank you.
I stigli smo do drugog kraja šetališta, na suhotom kraju je gradska plaža, a ovo iza mene jesu one fotogenične kućice koje viđate na svaku fotku iz parku. Pa ne na svaku, ali 95% fotografije odavde sadrže ove kućice iza mene. Stvarno su lepe i iz daleka i iz bliza, zanimljive su, u različite boje su i definitivno koji nema sliku odavde, ko da nije bio u parku. Gore je i tvrđava, ako niste primetili. Tako da, obrni okreni, ovde mi se sve vrti oko tvrđavu i oko ove kućke. To je bilo to što se tiče samog grada. Za sad, da se kjerite ću pokazati mi što, znači, no brige, no problemo. A sad idemo da obučemo kupaći i vodim vas na jedno mesto gde će meni biti vrlo zanimljivo, jer očekam da vidim to mesto. Ima je legenda. Ivan neće baš lepo se provede, on ga zove Kozaračka reka. Zašto, kako, objasnit ću vam usput. Kozaračka reka inače je reka u Grdelicu. Da, objasni, da. Kozaračka reka je reka u Grdelicu i on tvrdi da je ovo mesto isto toj. Ali nije isto, ja ću vam dokažem i pokažem. Idem da bučem kupaći, idemo reka, plaža, come on, let's go. Thank you.